Poštovani domaćini, uvaženi gosti, dame i gospodo, srećan vam praznik. Predsedniče Ivanov, vama i svim građanima Dimitrovgrada u ime Ujedinjenih regiona Srbije želim svu sreću i napredak i za vas lično i za vaš grad. I pozdravljam vašu jedinstvenu ideju da dane opštine obeležite trodnevno, spajajući verske praznike, za trenutak vraćajući se tradiciji i kulturi, ali i radne sastanke i sastanke sa partnerima koji su evo i danas prisutni. Zašto je potrebno da to uradimo u jednom trodnevnom skupu, a ne u samo jednoj svečanoj akademiji? Zbog toga što ima mnogo stvari koje moramo jedanput godišnje da podvučemo crtu i vidimo gde smo to. I u rezultatima, i u planovima za naredni period, i u porukama koje ćemo da pošaljemo građanima, i u sastancima sa onima koji su naši partneri i prijatelji. U rezultatima je predsednik Ivanov nešto govorio. Vrlo sam srećna što sam kao ministar za regionalni razvoj i lokalnu samoupravu godinu dana učestvovala zajedno sa njim u realizaciji nekih od tih rezultata. Međutim, ako pogledamo da li su ti rezultati dovoljni, značajni i kako se danas živi u Dimitrovgradu, verujem da bi većina od vas rekla veoma teško. Ja vam verujem, ovde se živi teško, a ima hiljadu razloga da ne bude tako. Da li je moguće da u jednom Dimitrovgradu koji se s pravom naziva istočnom kapijom Srbije i koji je na granici između Bugarske koja je u Evropskoj uniji i Srbije koja je dojuče bila razvijena zemlja, živi skromno, da 2000 ljudi odavde ode za 10 godina, da oni koji su najškolovani, najmlađi, koji trebaju da budu pokretačka snaga, odlaze i više se ovde ne vraćaju. I sama sam bila svedok takvim odlascima iz Dimitrovgrada u mojim ranim dolascima ovde, gde na moje pitanje, a gde je taj čovek, dobijem odgovor, otišao je u Novi Sad za poslom. I nije se vratio.